Ja nikada nisam držao tako malu ruku, koja miriše na krv, zemlju i testo, tvoje modre vene pod kožom, uplašena deca ispod jorgana noći, po tvojim noktima zlato i đubre. Njima se izgrbala sve tabakere, medalje i lepa lica, sav lažni sjaj ovoga sveta. Ja nikada nisam ljubio tako topli vrat. Postoji čitav kosmos iza tvog levog uveta u koji mogu da se zavučem i sakrijem od sebe. Sada razumem Milića od mačve, ništa na ovom svetu nije bele boje. Kada ti priđem dovoljno blizu, na tvome vratu vidim 1000 pulsirajućih crvenih vulkana. Ti si izbeglica iz Kazablanke. U tvom je svetu sve crno ili belo, dosadno ili smešno, ljubav ili smrt i nema između i nema možda, sad ili nikad. Nema, sviraj to ponovo sen. Dok mi sediš na kolenu, ja držim tvoj struk, kao olovku, sa 3 prsta. I ja tobom pišem, a svi drugi oko nas, ti drugi, te posledice propusta radnika u fabrici kondoma, misle da ti sve vreme gledam u grudi. U koje grudi? Ti nemaš grudi. Tvom srcu je postalo pretesno tvoje telo, pa iz njega napolje telo i svojim ga je kljunom na 2 mesta udarcima dobro ulubilo. Ovaj život nije kraljevski bal za tvoje, one, moja epiletična zvezdo, ovo je proklet izbor za mis u musavoj krčmi ispred železničke stanice, za pedofile, kamionđe i kurve na puš pauzi. Tu je nekada bila biblioteka Geca Kon, a sada se u Puškina uvijaju mrtve ribe i Šekspir se rola u debeli joint. Ovaj život je izbor za mis mokre majice. Dugo si mislila da imaš grbu na leđima, a kad bi se skinula, tada bi videla da na svojim mršavim plećima nosiš planetu. Taj napukli plavi globus sa kineske pijace kojem fale Sibir i deo Afrike, tvoje suze padaju na njega teški kao tuč i gde padnu ne usahnu, kao da tu izviru suze. Suze za sve debele medicinske sestre koje su ti pravile oštiljke špricem, suze za sve neprijatne šalterske radnike zbog čije ti je kafe pobegao voza sutra, suze za sve tvoje prijatelje koji su tvoje srce merili težinom poklona na rođendanima, suze za tvoje roditelje koje si razočarala jer nisu rodili sebe, suze za sve probodene lektire u sektarijumu, suze za suze. Zabolelo te je svetlo, posadila si glavu u kolene i skrčila prste, a onda si uspela i počela da hodaš, ne ostavljajući iza sebe mrvice nade, bez ikog svog. Bila si toliko sama na ovom svetu, da čak nije bilo nikoga ni da te mrzi. I sve je bilo skoro gotovo. Već si videla svoju kosu kao zastavu na jaglavu Brankovog mosta, a onda si u izlogu jedne pekare slučajno pročitala Pajgla sa makom. Koji sad vrag Pajgla sa makom? Dobro, znaš šta je mak, ali ta pajgla, kako da odeš sa ovog sveta, a da ne saznaš da i ljudi u ovom gradu kupuju jelo koje se zove Pajgla sa makom. Ni svaša putanja Arsena Ljedića, ni Iskre Bergmana u kinoteci, ni sva ona pisma Majice Jesenjina, ni vicevi Džordža Karlina, ništa od toga te nije spaslo onako kao tog dana Pajgla sa makom. Stala si ispred lavaboa, nasula vodu u šake i jednim potezom sve svoje suze vratila unutra. Raščišćila si kosu na pola, koristeći babino perkalo, obukla krv crvenu bluzu, na svakom noktu naslikala po vitraž, podigla kragnu, povukla dim i izašla među ljude. Znam da je zaborav falična roba i sutra će ponovo da zaboli, kad ranjeni gledaju zalazak sunca, ranjeni ne završe prepune soli. Znam da konobar ovde samo suze toči i za nas dvoje neće nikada bude lako. Ali hej, ti si moja mala, mis mokre oči, ajde, vodim te na jednu pajglu sa makom. O da, ti si moja mala, mis, mokre oči i volim te, Marijo kako.